Nakon skoro dve decenije poslovanja, Viva Marketi su otvorili potpuno nov koncept trgovine – objekat DTL Viva Fresh. Danas je svečano otvoren renovirani objekat Viva Fresh u centru grada u kome će naši sugrađani u mesari, pijaci, pekari uvek imati priliku da kupe sveže, sočne i kvalitetne proizvode kao i kafu za poneti. Objekat su zajedno sa vlasnikom Dejanom Ljubomirovićem i generalnim direktorom Dejanom Rajićem svečano otvorili troje radnika, Moma, Nataša i Nikolina, koji su pre 19 godina rad u preduzeću Kastrum započeli upravo u ovom, sada renoviranom objektu. Evo, nalazim se ovde u ulici Srpskih vladara preko puta pošte, u objektu koji se sada zove Viva Fresh, koji eto otvaramo posle 19 godina ponovo, samo ovog puta u novom ruhu, renoviran se jednim novim konceptom, nadam se konceptom koji će zaživeti kod nas. Zove se Fresh zato što je u ponudi sveže meso, pečeno meso, sveže voće i povrće, mleko i mlečni proizvodi, kao i još dosta toga u asortimanu što ćete, nadam se, uveriti se na samom licu mesta. Objekat su otvorili Moma, Nataša i Nikolina, to su kolege koje su zajedno sa mnom počele pre 19 godina ovde da rade baš upravo u ovom objektu. Tako da eto, to ima jedan poseban, da kažem, emotivni značaj, pogotovo što kolega Momčilo odlazi u penziju 5. septembra. Koristim ovu priliku da se i njemu i svima ostalima zahvalim, jer zaista smo dosta toga prošli zajedno i eto, da kažem, proživjeli smo maltene jedan život ovde. Nadam se da će nove generacije kolega i koleginica koje ovde rade, eto, da nastaje tim putem i da ovde bude još lepše, bolje i uspešnije nego što smo mi to do sada radili. Svi potrošači ovde mogu naći proizvode Nema bolje, Podhomolje, Prerada mesa, firme koja je potekla iz ovog lanca trgovine. Takođe, u ponudi je i naručivanje pečenog mesa i suhomesnatih proizvoda za sve vrste proslava. Ovo je prva Viva Fresh prodavnica u nizu u razvojnom planu preduzeća Kastrum. Još od osnivanja 2002. godine, paralelno sa razvojem poslovanja i proširivanjem prodajne mreže objekata, preduzeće Kastrum se nizom akcija koje organizuje ili podržava ističe kao pravi primer društveno odgovorne firme i podržava mnoge akcije u zajednici u kojoj posluje, sa više od 200 zaposlenih u preko 30 maloprodajnih objekata. Prepoznatljivi osmesi, prijatna reč prodavca, visok kvalitet robe i usluge. Viva Fresh, ulica Srpskih vladara 232. Novi miris svežine u vašem komšiluku.